nije tema da li će deca imati internet i imati tablet i kompjuter u školama, nego na koji će ih način koristiti. Da li ćete vi kao internet provider prvo dati njima siguran internet, da ne mogu da pristupe pornografskim sadržajima, da ne mogu da, i oni profesori, da ne mogu da internet u školama da koriste za nedozvoljene stvari. Jer još se u Americi desilo da je neki starac na društvenim mrežama zapravo pristupio devojčici preko školskog interneta, koju ona kod kuće nije imala, jer su roditelji selektovali sadržaj, a škola nije. I ja sam o tome govorila. Dakle, to je prvo. Onda drugo, ako deca koriste tablete, za koji sadržaj koriste? Jeste napravili elektronske udžbenike? Da koriste te tablete i kompjutere za elektronske udžbenike, a ne za dokolicu i eventualno za časove IT-a. Ili vi to stvarno mislite ili je to u sklopu posla koje sad radite? Ja to stvarno mislim da to u Srbiji funkcioniše. Ja kada bih se vratila u prosvetu, ja bih morala da imam e-dnevnik u kome bi svakodnevno, ne onaj crveni da vam iznesem, nego dnevnik u kome su sva moje opažanja učeniku u toku dana koje čitaju druge kolege i drugi profesori. Ja bih morala da radim na e-udžbenicima. Ja bih morala da radim na ovaj, kako se zove, Google Classroomu sa đacima. Tako da, naravno da oni moraju da imaju tablet i to da bi pokađali jednu nastavu koju predviđa 21. vek. Ali samo po sebi tehnologija bez sadržaja je naravno besmislena i nekorisna. Naravno, tu bi se moglo otvoriti pitanje veštačke inteligencije, plagijatorstva i tako dalje, ali ovde nisam kao ministar prosvete.